Ja do tad nisam imala nešto nekih situacija da testiram, mislim, ni ne testiram ja nikad nikog, niti sam sklona tome, ali nikad nisam imala neke situacije tako teške da bih tražila pomoć. Nikad, uvek sam i živim tako da mi ne treba ničija pomoć, da živim lagodno, lepo i da ja mogu drugima da pomažem, užasno volim drugima da pomognem kad sam u situaciji, vrlo često jesam. E onda kad je Ceci trebala pomoć, prosto svi ti, možda čak dotim da bi se zaklala ruku, stavila da će mi pomoć, a pomoć bi se ogledala u tom trenutku, ni pare. Meni je Kleopatra jedina ponudila, zvala mi i rekla, Ceca, evo ti 60.000, za godinu dana, da li možda mi vratiš? Ja kažem, Kleo, ne mogu da ti garantim, ne mogu i neću da uzmem, jer ne znam kada ću ti, nisam. Kleopatra vam je ponudila. Kleopatra mi je ponudila i mnogo joj hvala, mada ona ne voli, rekla je, ne, ali eto, izletala mi, izvini. Ne, ja ne znam za ovu informaciju. Da, možda, zato što ne voli ona da se sponira, eto, nije, evo, meni je izletalo. Nadam se, neće da se ljuti. Stupi u kontakt s mojim advokatom i kažem, neću da stupim, ne mogu da ti vratim. Ne znam kada ću da ti vratim. I Veselin Vujović mi je rekao, Cecu, neću dozvoliti da išmo u ulicu, ja ću skupiti 30 nas rukometaša, skupit ćemo po 2000 i daćemo ti 60.000. Ja sam rekla, neću, mislim socijalni slučaj, ja imam pare, ako treba iću na ulicu, neću, neću na takav način da mi se pomaže. I sam smatrala i sad smatram da je Ceca Kitić kao najbolji rukometaš sa sveta svih vremena zaslužila da je neko s početka pomogne, eto, na taj način na koji je Vesić posle 6 meseci, jer ja sam to tražila, nisam tražila, decidno sam napisala jednom političaru za koje ime neću više da čujem, za mene bio je ostao nula, neću da kažem koje ime, a on će se prepoznati i da zna da je nula. Nazvala sam ga i pitala za pomoć. Ne tražim pare, samo mi nađite banku. Znate da sam i ja za vas činila kad je trebalo, nisam uzela dinara. Ušla sam u politiku čista, izašla, molim te, ostaću s decom. Kako da ne pomažem? Do dana današnjeg mi se nije javljao. Ajde, on mi nije bio neki prijatelj, nemam prijatelj među političarima, ali bilo je dosta ovi drugi za koje smatrala da mi mogu, eto, nazvati kako si, da li ti treba kafa, da li ti treba društvo, da li negde. Bežali su od mene kao da sam šugava. I onda sam shvatila da ja sam u stvari imam i porodicu, 2-3 prijatelja, moju decu koja su bila uz mene, moju decu koja su, Jelenu Pavlović, mog anđela, to je advokatica koja je danas dan je uz mene, nazvala me i rekla je, ja ću besplatno da te zastupam, jer ti si naše, tako je baš rekla, ti si naše nacionalno blago, neću dozvoliti da ti uzmu i glavu gore idemo, pobedit ćemo.